Sila Boga ne može. Uči to jebo te bo. Da se zaustavi sve aktivnosti do donošenja sudske presude. Jer rešenje je dala komunalna inspekcija koja je nadležna za privremene montažne garaže. Mi imamo stalne odlike i da je to nadležne građevinske inspekcije. Građevinska inspekcija je odbila da daje takve rešenje. Ali evo, baš nema, očigledno nema strpljenja i razumevanja.